ponovo u Instant Gaming, ovdje je Aleksa i danas ćemo ići u drugi deo šume, znači sa drugog dela, zašto nismo mogli da prođemo zbog dupog, zaraslog drveća, trave, cveća, a ugrizao sam se jezik, toliko pričanja, ne znam zašto bi se to desilo, ali nema veze, mi idemo na drvo u početku klipa. Ogi, može me snimaš, zašto ne mogu? Ajde. Pa možda se penješ. Sigurno da možeš. Znam da te boli, ali rekao si da možeš, onda se penji. Mogu. Daj mi kameru. Evo ti. Tako je, sad će Sad će i klizavi da se popne. Prebit ću te posle toga. I evo, vratili smo se, samo smo se popeli još više. Zato što morao sam da stavim kameru u usta. Mislim, nisam ceo, nego samo ovolicni ovako deo da bi mogao da se popnem. Kako ću da siđem? Pa nemam džepove. Kako da ga stavim u džep? Da, sve ono mi opet ovaj klizavi, mislim mogi. Misliš Grizman? Pa tako zovem tvog psa. Prošlom klipu si rekao da mene zoveš Grizman. Dobro, pobrko sam. Mislim, on ima svog isto mutovog psa. Ti si mutav. Možda ovdje bi trebalo da stavim kameru. Da, pa da padne dole, pa da klip... Pa lepo stoji. Da, sad kad bi zapao... Samo ti se vidi ruke i ovo. Dobro. A sad smo malo na drvetu i sad silazimo nekako. Čekaj, nemoj da kreće. I evo, ljudi, zašto mi je mutno? Ujebote. Krepila me torbica po glavi. Malo smo teži sisi, ali nema veze. To se meni čini nekako meni bolja kamera, nema veze. Malo prije nešto je bilo mutno, ne znam zašto. Stari ljudi, krećemo. Mislim, idemo tamo, u onu šumu tamo, mislim u onaj deo. Ne znam što pričam. Dobro, ili jednostavno nećemo odande, nego ćemo ići ovamo. Yeah. Oh, what the fuck? Što ti bacio? Je rekao, vode. Znači, ići ćemo tamo. Dobro. Ogi! Nisam ja. Ma nisi. Da, i na ovo drvo mogu da se popnem, ali sad neću se penjem. Gubimo vreme, zadužavamo klip. Nema potreba to da radimo. To mogu da snimim drugi klip. Jo, ako sam pametan. Sani, neko dolazi, nemam pojma ko dolazi. Me zanima. Evo vidi, nastavljamo, samo smo nešto probali. Nemamo da baciš kamer, Ogi. Ogi, miran. Što je ovo? Zanimljivo. Tek da sad vidiš. Ovdje djevala. Ovo je zabijeno zem. Gledaj šta je mrava. What the? Ne znam da li vidite. Trebalo bi da se vidi. Ima ih još više nego što se vidi na kameri. Dobro. Ne želim to više da pipim. Ajmo kućicu. Neće, baš tako pukne kućica. Nije puklo od moje težine. Ajde, smo se penjali. Dobro, ti ću da se popneš. Dobro. Svim drvetom ovdje. A ništa. Šta mi, gdje bih mogu... Nemoj da stavljaš kameru. Ovo... Jebi ga. Hoćeš ja da držim? Hoćeš ja da se snimim? Ne, lakše mi je ovako. Staviti na svoje oči, ići ću i gledat ćete kuda ja vidim. Tako. Misliš gledat ćeš šta ti vidiš? Ne. To je malo teže. Pazi. Jesam. Hvala na pitanju. Probat ću ja da se popnem. Vidjet ću ja da napravim. Dobro, ja neću da idem dalje. Znate, čuju se zvukovi. Neću da idem. To je beba s malog terena. Ne to, nego nešto šuška.
Dobro, istražili smo ovaj deo. Više nećemo da idemo. Zašto smo pametni. Vidite ovaj problem. Vidite, to je glavni problem. Znači, kao mora da se zaveže perpa. Stavi pauzu. Neću sam pauzu. Dobro, možda ću ja da Dobro, napravim. to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj.